Dobrodošli, dragi prijatelji. Dobrodošli na još jednu šahovsku sekciju kanala Moja Brjačnica. Evo, tam sam završio snimanje jer sam se otkrio da mi je bio isključen mikrofon. Tako da snimam ponovo da ne bi se gledali zlatnu ribicu, ono... Ipak da nešto čujete. Uglavnom, odigrao sam dvije partije, ovo dvije sam pobjedio. Malo mi je sada porastao rating, sad mi je elo na 638, bio je 610. Za divno čudo je dan užasan u Makarskoj. Nije kiša, ali priprema se na kišu, neki pritisak, tmurno, jadno, sparno. Klima mi radi, nije toliko vruće koliko nema zraka, koliko je baš ono sparno. Ali ćemo pravati ponovno još jedan put. Kad je pobjedio sa dvije, jedi da izgubim neku. Valjda ću sad izgubit. Uglavnom neću, igra sam dvije, kao što sam rekao. A sad ću možda odigrati jedno čisto da je snimim. A i da vam prikažem otvaranje 20. pita Boga kojega međunarodnog rukometnog turnira u Makarskoj, tradicionalnog, naravno koji je već 20. pita Boga koji, on je definitivno tradicionalni, bilo je lijepo, puno mladosti, puno dice, igraju rukomet, zabavljaju se, uživaju u gradu, malo je živosti, malo nije sve mrtvilo, sve u svemu dobro. A vi se, prije no što počnem sa šahom, vi se preplatite i učlanite se, definitivno, puno mi znači kad se učlanite, onda tek vidim da ste pravi prijatelj kanala. A, hoćemo li početi sa laganom partijom, da vidimo. A, hoćemo, čekaj samo sekund, samo da nešto isključim, evo isključio sam i to. Ajmo, igra je na mreži. Čekaj, treba bi prebaciti ekran ili tako. E, sad se može. Igra je na mreži, da vidimo. Protivnika tražimo. Turčin. Aha. Ništa, ja idem po svome. Njemu je 7-2-7, ja sam 6-3-8, mogao bi ja izgubit ovo. A ko će znat? A da! Nisam ni primijetio da je odigrao. Dobar. Da, pametno je ovo izveo, to mu se mora priznat, ne mogu mu ništa, ali mu mogu ovako.
Da. Da vidimo što vam to može. Može puno toga. Može i ovo. Jedan manje. Nije loše. Ja sam se puno zatvorio. Puno sam se zatvorio. Šta mi on da puno do sada? Ajde. Može ovo. Spava mi se, a ovo vrijeme je koma. Dobro. A šta bi napravio kad je bi ja ovo napravio, a? Makao bi samo. A šta da radim kada odu prijatelji moji, kada ode djevojka na koju ubacam oči.
Hoćemo se mijenjati, to ćemo, a? Ja sam za. A može i ovako. Može i ovako. Ako ga uzme kraljicom, olazi mi kraljica. Neće, nego će ovo. A ja volim da nema topova. I onda se sada možemo igrati. Da vidimo šta ćemo mi tu napraviti. Idemo, nema smisla, idemo ovdje, ovdje se može. Ha, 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 ha. To je sunset. Sad je dobro. Da, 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 da. Nema puno toga za napraviti. A može i ovako. Može i ovako. A gdje bi zipa ide, a?
Da ne bi šah, a? Di bi sada, di bi sada? A šta ja čekam ovdje? Ja sam zaboravio da ima lovca. Di ćeš? Neka se malo mijenjamo. Dobar potez. Moram brže igrat. Šta razmišljam? Iba dalje. Može i tu. A, opet se. Šta sada? Imat. Ni. Gdje može? A može ovdje. A neka moj. Šta razmišljam?
Ajde, ajde, ajde. Ajde, još malo, još malo, još malo. I mat. Yes! I plus 17, 655. Živio ja, uspio sam. I to je to, dosta mi je, brate, evo, skoro sat vremena igram šah. I mogu reći da sam zadovoljan, 655, već se pomalo ozbiljuje. Uglavnom, zadovoljan sam. Što je? Evo, pogledali ste i ovu partiju, nadam se da vam se snizila. Još uvijek izvodim glupost, jer to je to. Bitno da pobjeđujem. 655, živio ja. A vi se pretplatite. Učlanite se, postanite prijatelj ovoga kanala. I uživajte.